Pozdrav ljudi, Supreme Nexus ovde. Prošle godine smo radili sličan video gde smo otkrili po prvi put koliko zaista zarađuju najpopularnije svetske mobilne igre, znači igre za telefon. Međutim, danas u 2020. godini situacija je mnogo drugačija. Imamo neke igre koje su besplatne, imamo neke igre koje se plaćaju, imamo neke igre koje su na telefonu besplatne, a na računaru se plaćaju. Tako da ćemo sada ponovo saznati koliko zarađuju najpopularnije svetske igre u 2020. godini. Nema laži, nema prevare, sve crno na belo, idemo odmah da vidimo koliko zarađuju. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Za ovaj video, kao i prošli put, koristimo najpopularniju i najprecizniju aplikaciju koja se ovim bavim. Imam čak neke prijatelje koji plaćaju ovoj aplikaciji da prate statistiku za njihove igre, tako da je ovaj sajt 100% legit i proveren i informacije crpe direktno od Googla i Apple-a, koji im dostavljaju statistike koliko je koja igra zaradila u kojem mesecu. Prva igra je verovatno najveći hit ove godine, Among Us. Among Us se na Steamu kupuje. Međutim, na telefonu, na Androidu i na iPhoneu je potpuno besplatan. Tako da ćemo vidjeti prvo kako stoji na Androidu. Dakle, ovdje će nam se pojaviti statistika za ovu igru. Evo ga, evo je statistika, znači igra je eksplodirala u septembru i od tad pogledajte koliko ljudi igra svakoga dana, ulazi, ostavlja pozitivne reviewove, negativno i slično. Ovo su neki tagovi vezani za ovu igru, a ovo je broj downloadsa koja ova igra ima, znači od oktobra 2020. ima 49 miliona. 49 miliona je ova igra skupila, ovo su neki njihove ocene, a ona zarađuje 4 miliona mesečno trenutno. Znači u oktobru je ova igra zaradila 4 miliona, vidjet ćemo koliko će miliona zaraditi u novembru, meni se čini da će to još više biti. U početku je startovala dosta loše, vidite koliko se sad popela, sad ponovo skače, vidjet ćemo kakva će biti posle današnjeg dana i sutra, ali recimo samo na iPhoneu je zaradila 4 miliona, na telefonu igra koja je besplatna. Idemo sad na iPhone da vidimo koliko je tamo uzela. Among Us na iPhone, znači to je 4 miliona, ovdje je zaradila 11 miliona, znači 15 miliona su stukli zarade u mesecu oktobru. Google tu uzima nekih 30-40% ili tako nešto, možda čak i 20%, nisam siguran kako to ide, ali znam sigurno da im ne ostaju sve ove pare, nego ostane im možda jedno čistih, hajde 10%. Znam da im i Apple Store ovdje uzme sigurno 20%, pa ne dobiju 11%, nego dobiju možda 7 ili 8 miliona, ali sigurno im uzmu par miliončića. Ali pogledajte, recimo popularnost na iPhone-u je čak još konstantnija, još veća, samo što je li manje ljudi ostavlja ocene i to. Tako da možemo računati da igra mnogo popularnija na Androidu, jer ima mnogo više skidanja. Vidite, ovdje ima 26, tamo ima 49, ali ovdje ubedljivo više zarađuje, jer ljudi koji imaju iPhone, imaju i više para. I ovdje igra razvaljuje. Znači, 15 miliona su stukli u oktobru. Idemo recimo na Brawl Stars, da vidimo kako se ta igra promenila odnosno na prošlu godinu. Idemo prvo ponovo na Android. Imali su 5 miliona skidanja, a zaradili su 10 miliona dolara u oktobru. Znači, ovo je samo za mjesec oktobar. Možete vidjeti kako igra ovaj. Kako god izađe neki novi update, skoči, bude jako popularna i onda malo pada, ali evo vidite, recimo u oktobru nije baš bila, početkom oktobra i krajem septembra nije baš bila toliko popularna. Međutim, naglo od kad su izašla Ember i to igra je naglo skočila, bila je super, pa sad kad je izašao Ulu, naglo skočila, pa sad opet malo pada i to dok ne bude predstavljen novi brawler u decembru, tamo vjerojatno pred praznike. Idemo da vidimo na iPhone-u, znači ovo je 10 miliona i sad ćemo da imamo na iPhone-u još 9 miliona, znači oni su zaradili 19 miliona dolara samo za jedan mjesec, tu imaju do duše 1 milion skidanja, znači nemaju toliko mnogo igrača kao Among Us, a besplatni su, tome jako, jako čudi, znači upravo ukupno 6 miliona skidanja, ali eto zarađuju mnogo, mnogo, čak duplo više od Among Us-a. Idemo ponovo jednu popularnu igru, znači Call Mobile, da imamo šta kaže Call of Duty Mobile. Ovo su neki gajdovi, Call Mobile, Activision, to je to. E, ovo je Android, ajde. Call of Duty Mobile, ovo nije to izgleda. Ovo je neka prevara, ovo je nemoguće da to pravi Call Mobile. Ćemo da imamo, možda je Call of Duty, čekaj imamo. Call of Duty Mobile, evo, ovo je prva. Dobro, Call of Duty je. 4 miliona skidanja imaju, u oktobru su zaradili čak više od Brawl Starsa, 11 miliona. 11, evo možete vidjeti popularnost igre, znači ovdje je bio nagli skok, izašao je vjerojatno novi update ili nešto novo 13. oktobra i od tad dosta se dobro drži, dosta solidno, ja se navukao, iskreno vrhunska igra, baš su je sredili. Ovdje možete vidjeti da imaju 4 miliona skidanja, 11 miliona, a ajde vidimo na iPhone-u, Call of Duty
za iPhone. Imaju 3 miliona skidanja, a imaju zaradu 20 miliona. Znači oni su na 30 miliona dolara, 31 zarade u oktobru. Gledajte ovo, ludnica. Znači 30 miliona dolara je uzela jedna mobilna igra samo za jedan mesec u celom svetu. 30 miliona, znači idemo sve jače i jače, sve bolje i bolje, sve luđe i luđe. Ajde imamo FIFA Mobile. FIFA Mobile, a ne, ovo je Nexon, nećemo Nexon, nego FIFA Soccer, e, to je to, FIFA Soccer Activision, da imamo koliko su oni stukli. FIFA ima 2 miliona skidanja na Androidu, izradili su 2 miliona, u iskreno sam očekio sam više za FIFA. Očekio sam da će FIFA imati više, moram da priznam, 2 miliona skidanja, 2 miliona zaradili. Solidan je bio oktobra, nije, i ovdje su imali veliki skok 2. novembra, tu su baš onako malo skočili, ali ništa nešto posebno. FIFA Soccer, idemo da vidimo za iPhone, da li ljudi na iPhoneu više igraju FIFA. 500.000 skidanja, 2 miliona zaradili. Boga mi, nisam se nadao za FIFA da ovako malo zarađuje. Ajde imamo PUBG. PUBG Mobile, Tencent Games, imaju oni dva. Imaju običan i light, sad ćemo vidjeti oba. A, u druže, 4 miliona zaradili su na Androidu 18 miliona dolara. 18 miliona dolara, samo jedna mobilna igra im je zaradila. 18 miliona, iako nije toliko popularna u zadnje vreme, ali ljudi dalje kupuju bolesno. Recimo, jako je bila popularna na leto, tamo krajem septembra. Baš bila popularna par dana, ludnica. Ajde imamo light pa ćemo da saberemo. Ne, to je PUBG. To je, koliko je ovo bilo? 18 miliona. I sad ćemo PUBG light. Mobile Lite, jeste, to je Android. Ovdje su zaradili 200.000, imaju 2 miliona skidanja. Znači imaju jako puno skidanja, ali ljudi koji imaju loš telefon, logično imaju i manje para i manje troše za igru. Ali eto više, ovdje su zaradili samo 200.000, to je baš jako malo. Baš jako malo. Znači ljudi sa lošim telefonima ne troše ništa u igrama, jer potrošili bi prvo na telefon. Ajde vidimo, PUBG Mobile, Metro Royale, Tencent na iPhone-u. Majko mila, šta je ovo? Ljudi su zaradili 35 miliona dolara sa 2 miliona skidanja na iPhone-u. 35 miliona. Miliona dolara. Miliona. Da ne poveruje čovjek. Da ne poveruje. Isto su imali jako veliku popularnost u septembru i 10. novembra. Od tada onako, slabo, ne nešto mnogo, ali ju, gledaj ovo. Gledaj ovo, molim te. Jel možete da verujete? 35 miliona mobilna igra. Naravno, vi možete da kliknite ovdje, vidite koji dan su koliko za to. Treba sam tražiti od prijatelja ovaj premium da mi da. A eto, zaboravio sam, nema veze da ga ne smaram. Samo da se vratimo nazad. Strašno. Strašno, ljudi moji. Ajde vidimo koliko zarađuje Clash Royale. To smo isto jako igrali i cepali. Idemo prvom ponovno na Androida. Oni su baš propali. Igra je pukla. Baš ono žestoko je pukla. Pogledajte ovo. A ovaj kad izašao update, milion ljudi je došlo i vidite ovdje bukvalno gotovo da malo ljudi igra. I onda ponovo došao kao ovaj novi fix, isto ljudi se aktivirali i ponovo će biti mrtvilo do sljedećeg update-a. Sa 3 miliona skidanja, znači imaju manje nego Brawl Stars, su zaradili 5 miliona samo u oktobru. Što znači da i ljudi i dalje kupuju one Royal Passove, da kupuju ofere, čestove, da krljaju pare u igru jer su im zaradili 5 miliona dolara. Što znači da ma koliko igra možda ne bila popularna ili uspešna, zapravo ona i dalje tuče opasnu lovu i realno možda kod developeri briga da nešto popravljaju kad donosi lovu. Ajde vidimo na iPhone-u, vjerojatno više, sad ćemo da vidimo. Znači Clash Royale im je donio 14 miliona. 14 miliona dolara im je donio Clash Royale, ja ne mogu da verujem. Znači ne mogu da verujem, 14 miliona dolara. Miliona dolara. Strašno. Ajde vidimo, ima Minecrafta. Minecraft Trial. Hladno ima trial, a evo ga ima Minecraft Mojang, 7 miliona je zaradio, ima 200.000, ali ovo je premium, ja mislim, ovaj, da se kupuje. A i sad ćemo vidjeti Genshin Impact, znači to je igra koja se pojavila ove godine, neki MMO, znači svi živi su igrali. Majko mila, oni su zaradili 73 miliona dolara, znači ova igra kad je izašla, svi su poludili, svi živi su hteli da igraju, svi su skidali, ja sam čak snimio, igra izgleda prelepo. Zaradili su u oktobru 73 miliona dolara samo na Android uređajima. Genshin 73 miliona i na Apple 42 miliona, oni su zaradili 120 miliona dolara u dva mjeseca. 120 miliona dolara, plus ja mislim da imaju i za PC. 120 miliona dolara. Miliona dolara. Miliona. Znači 100 miliona su zaradili. Te pare ni ja ni vi svi zajedno nećemo nikad vidjeti u životu. Oni su to zaradili za mjesec dana. Što su izbacili igru.
Alal vera, ljudi. Alal vera. Ajde, imamo šta kaže Fortnite. Fortnite, Epic Games, njih su izbacili sa svuda, od svuda su ih izbacili, ali tako? Fortnite, evo ga ovde. Njih su izbacili. 5000 downloada pukli su. Ne, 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 da, njih su izbacili, nema ih na Google Playu. Fortnite, da vidimo na iPhone-u. I tamo su ih izbacili, skroz su ih izbacili, nema ih u oktobru. Oni su u ratu, ništa Fortnite nije zaradio. Ajde, imamo na Pokemon Go. Pokemon Go. Znači, to je bio hit pre 2-3 godine. Ko to sad igra uopšte? Pokemon Go. Evo ga, idemo za Android. Koliko su oni zaradili ili dalje ljudi to igraju? Da li možete da verujete da je Pokemon Go u oktobru, znači 2 godine, 3 godine nakon izlaska, zaradio 47 miliona dolara? 47 miliona dolara samo na Androidu. Pokemon. Ajde, imamo na iPhoneu. 44 miliona dolara. Majko mila, neverovatno. Neverovatno. Prosto neverovatno. Ovo je haos, ovo je ludnica. Ovo je neverovatno. 44 miliona dolara. 44 miliona dolara. Haos. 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 Ne verujem. Ne verujem, majke mi. Još jedna igra koju ljudi jako igraju kod nas, Roblox, uglavnom deca. Verujem da ne zarađuje toliko jer deca ne troše toliko pare. Ali evo, ja se varam naravno. Trošite kako? 23 miliona dolara. Nisu isto deca iz Srbije i deca u inostranstvu, ali tako, koji imaju maminu i tatinu karticu. 23 miliona dolara za Roblox. Ajde vidimo za iPhone. Ili igraju ili više troše na iPhone. 47. Da li mrtvi Roblox zarađuje 40 miliona dolara mesečno samo za od iPhone-a? 47. Ju, druže, skenio sam se. Sad ćemo da imamo kako Riotove igre stoje. League of Legends za mobilne još nije izašao. Ali su, pardon, izbacili ovaj Teamfight Tactics. Da imamo koliko im on zarađuje. Znači, na Androidu 900.000, boga mi, poređenju sa svim ovim drugim igrama, jako malo. Verujem da to više igraju ljudi na kompu. I 600.000 na iPhone-u. Interesantno. A imaju i onaj Legends of Runeterra. Imaju i to. To im zarađuje na telefonu 300.000, još slabije. I na iPhone-u 200.000. Znači, dobijaju neke pare, ali ne neke velike, mada ja mislim da to većinom igraju PC gameri, PC igrači, ne toliko ljudi na mobilnom. Ajde, imamo Blizzard i Hearthstone. Da li je Hearthstone umro ili dalje zarađuje dobru lovu? 2 miliona, boga mi, uf, vidio, sve negativno, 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 baš su propali, baš padaju, znači, samo im negativne reviewove ostavljaju. Ajde, vidimo za iPhone, isto negativno, su zaradili 2 miliona, znači, stukli su 4 miliona na Hearthstone, koji baš pada, baš propada, vidite, više su negativne ocene nego pozitivne. To je to, neću više da se deprimiram, nadam sam vam približio koliko otprilike neke igre zarađuju, za koju ste se iznenadili, za koju ste znali opravdano da toliko zarađuje, a za koju ste mislili da zarađuje više, pišite mi u komentarima. Ako želite uskoro promo još neke igre, da testiramo koliko one zarađuju, pišite u komentarima. Znači, ovo je sve 100% provereno i precizno, možete i sami da proverite, možete da uzmete ovaj sajt demo kao dobijete besplatno i to, pa da sami gurate, čibate igrice. Slobodno probajte, verujte mi, sve od Google-a, provere informacije, toliko koliko piše, toliko zarađuju. Tako da, to je to za ovaj video, lajkite, subscribe se na kanal, pišite ako vam se sviđa i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj, naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duksevi, poruči odmah!